je to, nemate više vremena? Pokažite mi svoje crteže. Spremni smo. Kako ti se sviđa moj? Lep je, zar ne? I ja sam se mnogo trudila. Super je, jel da? Nijedan crtež se ne može uporediti sa mojem. Odlučio sam da istražim kome je isprljao. Lili, to si bila ti. Priznaj. Shvatam, izgleda da je to vaš zajednički crtež. Ja, to nisam očekivala. Moja kosa. Kako ću je sad oprati? Izgleda da više nemam konkurenciju. Mary, čestitam, pobedila si. Zaslužila si ovu nagradu, Mary. Hajde da igramo zajedno. Wow, ovo je bolje nego što sam mislila. Baš je cool. Bolje da ste donesli nam vodu.